Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama, a večeras ćemo govoriti o ubistvu jedne nadrilekarke, vračare iz Subotice, koja se zvala Marija Tot. To ubistvo se desilo 14. januara 2008. godine. A ko je bila Marija Tot? Marija Tot je bila 51-godišnja Subotičanka koja je živela u Zagrebačkoj ulici u ovom gradu, u jednoj zgradi sa velikim dvorištem. U sklopu tog dvorišta bilo je još nekoliko stanova. Oni su svi živeli onako, kako bih rekao, kao neka mini komuna. Vrlo su se poštovali i važili su za dobre susede. Uglavnom se radilo o starijim ženama. Marija Tot nije bila nigde zapošljena u smislu rada u nekoj firmi. Ona se bavila vraćanjem i nadrilekarstvom. Pružila je usluge u vidu skidanja crne magije, razne vrste vraćanja, čitanjem raznih molitvi za zdravlje, paljenjem sveća, gledanjem u karte, gledanjem u šolju, gledanjem u kristalnu kuglu i skidanjem magije na osnovu gledanja u fotografije nekih osoba. Mariji su njeni klijenti verovali i dolazili su kod nje da bi im ona pomogla, odnosno verovali su da ova žena može i da ih izleči. Jedna od njih je bila i Svetlana Huros, stara 45 godina, koja je imala bolesno dete. Njeno dete je imalo ozbiljnih zdravstvenih problema i ona ga je lečila, na klinikama u Novom Sadu. Od nekih svojih prijatelja Svetlana je čula za Mariju Tot da se bavi ovim vidom pomoći i ona je jednom došla po preporuci nekih svojih prijateljica kod Marije i bila je oduševljena. Počela je sve češće da dolazi, a na kraju je počela da dovodi i svoje dete. I ona je verovala da Marija Tot može rešiti njen problem, odnosno da može izlečiti njeno bolesno dete. To verovanje je išlo dotle da je ona zapostavila da vodi svoje dete na lekarske kontrole i na primjenu lekarskih terapija. I naravno, posle dužeg vremena, detetu se zdravstveno stanje pogoršalo. I na kraju je moralo da završi hitno na kliniku gde je operisano u Sremskoj Kamenici. Dete je bilo u jako teškom stanju. I šta nam to govori? Svetlana je shvatila da Marija nije njoj ništa pomogla, da je lečenje deteta bilo zapostavljeno i da je sada moralo biti hitno operisano. Ona je ne samo što je počela da sumnja u Mariju, da ona može da nekog izleči, bila je prosto ubeđena da je ista možda bacila i crnu magiju i na nju i na njeno dete. I da se zbog te magije zdravstveno stanje njenog sina naglo pogoršalo. I šta je ona uradila? Došla je na ideju da skuje pakleni plan kako da se osveti Mariji. I to ne na bilo koji način. Ona je rešila da ovoj ženi oduzme život. A zašto? Zato što je mislila da je ona direktno odgovorna za loše zdravstveno stanje njenog sina. I da je htela da pomogne ovom detetu, dečko bi sada bio zdrav. I dalje je verovala da loše zdravstveno stanje njenog sina je zapravo proizvod crne magije. Svetlana po dolasku kući odmah zove svog dečka, Zvonka Vujovića, 48-godišnjeg čoveka, sa kojim je bila u emotivnoj vezi skoro 2 godine, da odmah dođe kod nje da bi mu saopštila nešto vrlo važno. Zvonko je naravno odmah došao i ona je prešla na stvar. Rekla mu je: Zvonko, da li si ti dovoljno dobar i hrabar muškarac
da možeš nekoga da rokneš. I Zvonko je rekao, to ne dolazi u obzir. Kakve su to gluposti? Vidi, ja ne želim više biti sa običnom P u vezi, odmah da si izašao iz mog stana. I Zvonko je otišao. Međutim, on je bio jako zaljubljen u Svetlanu. Odmah po dolasku kući, on je zove telefonom i kaže, Svetlana, da li si sada se malo smirila, da izađemo negdje da popijemo piće, da porazgovaramo i tome slično. Ona kaže, jesam, i naći ćemo se kao i obično u tom i tom kafeu, gde su se i nalazili. I kad su se našli u kafiću, ona mu kaže, nemoj slučajno da me dodiruješ. Toliko sam nesrećna što mi je dete obolelo zbog Marije, a ti nećeš da je ubiješ jer si obična P i jednostavno ne želim da me takneš. Čak ni ovo piće koje si naručio neću popiti, a da ga ti platiš. Platit ću ga sama, jer mi ništa od tebe ne treba. Zvonko je bio razočaran i pao je u depresiju. I počeo je da pati zbog ovakvog njenog ponašanja. Tražio je način kako da reši ovaj problem. Nadmudrivanje i ucenjivanje između Zvonka i Svetlane, da li da uradi ovu priču i na koji način, trajalo je čitave 3 nedelje. Ona ga je za sve to vreme napadala i optuživala da on nju ne voli i da je uopšte nikad nije ni voleo. Da se samo folirao, jer da je bar malo voli, on bi iz ljubavi prema njoj i prema njenom detetu uradio ono što traži od njega. A on je sve to slušao i smišljao je u glavi svoj plan, jer je ljubav prema Svetlani bila jača od svega. Saznao je mnoge detalje o Marijinom ponašanju. Saznao je i to da kada neko dolazi kod nje, mora da zvoni 3 puta da bi se ona pojavila na prozor koji je iznad samog trotoara, da bi pogledala ko to dolazi kod nje i tek onda bi došla da otključa vrata i pusti gosta u kuću. Pošto je januar period velikih praznika, a bližila se i srpska nova godina, Zvonko je rešio da svoj pakleni plan realizuje na doček srpske nove godine, 13. januara. A zašto? Zato što je tada u celom gradu, znači u Subotici, veliki vatromet. Puno se puca iz vatrenog oružja, znači ljudi slave doček nove godine, i on je rešio da Mariju ubije iz pištolja. I pucanj neće nikome biti sumnjiv, jer kada je on isplanirao da to uradi tačno u ponoć, tada ceo grad puca. I možda čak i neki metak i zaluta, pa policija dođe do zaključka da je Marija ubijena iz nekog zalutalog hica. I došao je taj kobni 13. januar, Zvonko je sa svojom Svetlanom čekao srpsku novu godinu i kada je došla ponoć, on je rekao, idem do marketa da kupim još nešto od pića i od grickalica. I izašao je. Sa sobom je poneo i svoj pištolj CZ M88 9 para. Otišao je pravo do Zagrebačke ulice, došao ispred Marijinog stana i pozvonio na vrata. On je znao da će se Marija pojaviti na tom istom prozoru, a Marija je u ponoć, s obzirom da je doček nove godine, mislila da je neka od njenih prijateljica došla da njoj čestita novu godinu. I pojavila se na prozoru. Zvonko je odmah izvadio pištolj i opalio metak u grudi nesrećne žene. Isti ju je pogodio 2 centimetara od srca. Ona je pala odmah, a Zvonko je pobegao nazad kod svoje prijateljice Svetlane. Usput je svratio do marketa, kupio je neko piće i još neke stvari. Međutim, u stanu nesrećne Marije Tot bio je i njen nećak Marijan, koji je došao da bi sa svojom tetkom dočekao novu godinu.
Odmah je pozvao hitnu pomoć i policiju. Policija je došla i počela je odmah da istražuje ko je to mogao da uradi. Jer su odmah ustanovili da je pucanj izvršen iz neposredne blizine. Znači da se ne radi o zalutalom metku, nego da je neko sa namerom pucao u nesrećnu ženu. I 2 metara od trotoara pronašli su i čauru od metka. Hitna pomoć je naravno pokušala sve da pomogne nesrećnoj ženi, koja je još uvek davala znake života, i Mariju su odmah prebacili za Beograd u kliničko-bolnički centar Bežanijska Kosa. 8 dana se ova žena borila za život. Bila je u komi. 22. januara ona je preminula. Policija za sve to vreme ispituje ko bi mogao da izvrši ovo krivično delo. U međuvremenu, dok su vodili istragu, saznali su da je Marija imala i neobično zanimanje, odnosno da se bavila vraćanjem i nadri lekarstvom. I prilikom pretresa stana pronalaze i Marijin dnevnik, u kome ona uredno vodi evidenciju zakazanih seansi, ko je sve trebao da dođe i ko je kakve probleme imao. I krug je počeo da se sužava. Pored toga, oni obavljaju operativni razgovor sa celim komšilukom i njenom porodicom. I jedna od komšinica je rekla da se njoj Marija požalila da je imala telefonske pretnje od jedne klijentkinje koja je kod nje dolazila zato što je imala bolesno dete. Znači, ona meni nije pominjala niti ime te osobe, niti gde radi. Znači, sama je pominjala kao da je kao navodno ona zavračala njeno dete ili neka takva priča. Kao da će ni crna zemlja neće u fazonu pokriti to što ona uradila kao njenom detetu. I pošto sada imaju dnevnik, ko kakve probleme ima, došli su odmah do Svetlane Huros, koja je imala bolesno dete i koja je redovno dolazila na seanse kod Marije Tot. Odmah su operativno počeli da obrađuju Svetlanu Huros. A u kom smislu? Zapravo, gde se ona tačno nalazila na doček Srpske nove godine, odnosno 13. na 14. u 00:30 časova. Svetlana je rekla da je bila kući sa svojim dečkom Zvonkom Vujevićem. Međutim, sumnja je u tom trenutku još više porasla. Jer po evidenciji policije Zvonko je imao pištolj na dozvolu, upravo kalibra 9 mm, zapravo kalibar koji se upravo i tražio, jer je na lice mesta pronađena čaura tog kalibra i u kičmi nesrećne žene upravo se i nalazio kuršum ovog kalibra, 9 mm para. Policiji je odmah bilo sve jasno. Operativci su otišli kod njega u stan, rekli su da mora da pođe sa njima do policijske stanice i tražili su da odmah istima preda njegov pištolj. Po dolasku u policiju, kada su pitali Zvonka Vujovića gde je bio na doček Srpske nove godine, on je rekao onako nonšalantno da je bio u Budimpešti za doček Srpske nove godine i da ima urednu voznu kartu koju je kupio i čekićao 13. januara. Policija je rekla u redu, nema problema, mi ćemo izveštačiti sada tvoje oružje i ako ono nema veze sa ovim ubistvom, bit ćeš slobodan, ali narednih 48 sati morat ćeš ostati u pritvoru. Zvonko je video da nema izlaza i posle pola sata je priznao izvršenje ovog krivičnog dela. I rekao je da je on 13. januara, odnosno 13. na 14. u
časova i 30 minuta ubio Mariju Tot. Na pitanje zašto je baš izabrao doček Srpske nove godine, naveo je razlog da je tada u tom trenutku veliki vatromet u gradu, da se dosta puca iz raznog oružja i da pucanj koji je on uradio niko neće primetiti i da će možda čak i islednici pomisliti da je nesrećna žena bila žrtva zalutalog metka. Islednici su ga pitali koja je motivacija za izvršenje ovog krivičnog dela. Zvonko je rekao da ga je na to naterala njegova ljubavnica Svetlana, koju bezgranično voli i da njemu jednostavno život bez nje ne znači ništa i da je kao dokaz te ljubavi odlučio da ubije Mariju Tot. Zato što je Svetlana verovala da je ona crnom magijom opčinila njenog sina i nju i da samo njeno ubistvo je moglo tu magiju da skine. Naravno, njemu je odmah određen pritvor od 30 dana, pozvali su Svetlanu, koja nije htela da prizna da je ona ubeđivala Zvonka za izvršenje ovog krivičnog dela. Međutim, Svetlana je privedena i pored toga što nije priznala da je ona vršila podstrekivanje za izvršenje ovog krivičnog dela, dobila je krivičnu prijavu, vođen je postupak protiv nje, a Zvonko je, znači, suđen za teško ubistvo i osuđen je na dugogodišnju zatvorsku kaznu. Zločin je zločin. Ja ne opravdavam ubistvo, pa makar to bio nadrilekar koji je nečije dete možda nekim svojim postupkom i odveo u smrt ili mu možda narušio zdravlje. Ako je napravio neku grešku, treba da odgovara pred zakonom. A vi, dragi prijatelji, voleo bih da u svojim komentarima stavite svoje mišljenje i do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.